Bog, mama. Šta? Šta ste tako usplahirile? Ništa. Aj. Dijana će nam se zaručit. Ma... Bravo, mala. Ma da. Ma zamisli. Pa nije moguće. Je, je, Josip je čak kupio i pravi prsten. Pa daj da ga vidim, aj. Aj, pokaži ga. Aj, daj. Evo ga. Čekaj. A samo da znaš, udajem se za Josipa jer ja tako hoću. A ne zato što me ti tjeraš na to. Gledaj. Isuse Bože. Što nije prekrasan, vidi koliki je kamen. A je? Viš ti tog malog, nakog škrtog čače, bit prstena. Eto. Ma znaš šta, dođe te ljubim. Ajde, dođi vamo svoje Ani. O, srićo moja. Da, bravo, bravo. Neka, neka. Eto, hvala Ane.